Dobroveče. Kako saznaje Beogradska hronika, pre pola sata dogodila su se dva lančana sudara, jedan kod sajma, jedan na autoputu kod aerodroma. Tamo se sudarilo šest automobila i na sreću nema povređenih. Kod sajma je u sudaru učestvovalo pet vozila. Takođe, kako saznajemo, lakše su povređene dve osobe. Velike su gužve u saobraćaju, očekujemo neku sliku sa sajma, u svakom slučaju da znate kuda ćete, dakle, dva lančana sudara nešto pre pet sati. To što smo mi malo poranili i što nismo u svom terminu, dobro znate, igra se fudbal večeras, Partizan u 19 sati, Zvezda u 21 sat. Znate i to da večeras Zvezda igra na sve ili ništa, ako pobedi posle 25 godina prezimeće Evropi. I zato je Beograd, tako reći, opsednut navijačima. Naši se spremaju, a nemački su već stigli. Šta nas čeka na stadionu Rajko Mitić, pitamo Sanju Belović. Sanja? Evo, Rado, ušli smo ovde na stadion, veličanstvena atmosfera, iako navijači još uvek nisu na tribinama, vidite da su prazne tribine, ali kako smo saznali, navijači Kelna krenuli su već oko 5.20 od Sava Centra, organizovano autobusima, neki i taksima, ovamo prema Marakani. Ono što moram da vam pokažem, to je koliko je obezbeđenje ovde na južnim tribinama, gde će biti Kelnovi navijači, tu je policija, tu su redari, sve obezbeđeno, njih obezbeđuje preko 2.500 policajaca, a mi smo ih pre 45 minuta snimili u našoj predstavnici kako se zabavljaju i kako se zapravo spremaju njihovi navijači da dođu ovde na stadion Rajko Mitić. Njih su savjetovali iz njihovog kluba da ni slučajno ne nose obeležje svog kluba, zato što to u Srbiji nije dobrodošlo i smatra se provokacijom, ali oni su uz sjajan provod ovde po Beogradu obukli čak i zvezdine dresove. Kao što sam rekla, njih će obezbeđivati oko 2.500 pripadnika policije. Ovde na stadionu vrše se poslednje policijske provere sa psima ovde na tribinama. Kapije Marakane otvorit će se u 18 časova i Zvezda moli sve one koji dolaze na utakmicu da dođu što ranije na utakmicu, jer pola sata pre početka utakmice, već oko pola devet, sve kapije zbog bezbednosti bit će zatvorene i niko neće moći da uđe na stadion. Ono što je važno da kažemo, da je teren vrlo dobro pripremljen, jer su se neki brinuli kako će se moći igrati s obzirom na to da je sneg padao u nedelju. Međutim, kažu iz Zvezde da je teren u odličnom stanju i da ne zaboravimo da se on zaliva sa 80.000 do 100.000 litara vode, tako da nema nikakvih bojazni da će nešto faliti. Još jednom da kažemo da će kapije biti otvorene od 18 časova i da će navijači Kelna ostati još sat i po vremena nakon utakmice zbog bezbednosti pre nego što odu put Nemačke. Što se tiče saobraćaja, još uvek nije zatvoren prvi prsten i drugi prsten oko stadiona. Saobraćaj je čak i pojačan u ovom pravcu. Velike su gužve, kao što si rekla, Rado, ne samo na samoj autoputu, nego i ovde u Bulevaru Mira, na autokomandi i u okolnim ulicama oko stadiona. Nadamo se najboljem i držimo palčeve i Zvezdi i Partizanu. Hvala ti lepo, Sanja. A u Beogradskoj hronici gledamo i ovo. U svim beogradskim domovima zdravlja nedostaju lekari specijalisti. Oni kojima je odobrena specijalizacija na posao će se javiti 2020. A dotle? Kako se prepečen keks našao između političkog i zdravstvenog pitanja? A u pozorištu Boško Buha sprema se premijera o Florentinskom šeširu, govore gosti hronike Jelena Bogdanović i Uroš Jovčić. Ali pre svega toga, banke odobravaju kredite i za kupovinu stanova koji su, kako kažu, u nultoj fazi izgradnje, od skora. Tamo samo to ne važi za sve lokacije i za sve investitore. Istraživali smo za koga važi. Skoro u potpunosti završen objekat, to je jedan od uslova Nacionalne korporacije prilikom osiguranja stambenih kredita za kupovinu neuknjiženog stana. Može i drugačije, ali samo kada je reč o projektima značajnim za Republiku Srbiju. U tim situacijama sa bankama se zaključuju posebni aneksi ugovora. Poslednji potpisani odnosi se na Zemunske kapije.
14 banaka je potpisalo anekse sa Nacionalnom korporacijom za osiguranje stambenih kredita za kreditiranje kupaca stanova već od nulte faze gradnje. To znači da više nije neophodno sačekati 80% stepena gotovosti stambenog objekta, već je moguće stambeni kredit podići praktično od samog početka, dakle od nulte faze. Neke od banaka već su učestvovale u sličnim projektima, dok su druge kreditirale investitore. Projekat Zemunske kapije je drugi po redu projekat u koji se Societe Generale banka uključuje. Podsjetit ću da je prvi bio Stepa Stepanović. Šta je prednost kreditiranja potencijalnih kupaca? Jeste povoljnija kamatna stopa i naravno mogućnost uspostavljanja hipoteki na objekte koji nisu završeni do 80%. Banka se priključila projektnom finansiranju za izgradnju objekata u Zemunskim kapijama s jedne strane, s druge strane odobrava kredite fizičkim licima bez obzira na stepen izgrađenosti objekta. I hipoteka se stavlja na stan, iako je u početnoj fazi izgradnje, što kod drugih stambenih kredita nije moguće. Kamate su povoljnije, ali nisu iste u svim bankama, bez obzira na jedinstven aneks ugovora. Od 320 stanova, 100 je već prodato. Već interesovanje postoji. U mnogome taj objekat je vrlo, onako da kažemo, oglašava se, vrlo je popularan i poznat i da kažemo tražnja već postoji, tako da imamo značajan broj klijenata koji je već došao da se raspituje i koji je već u nekoj fazi procesa odobrenja ove vrste kredita. U bankama i Nacionalnoj korporaciji za osiguranje stambenih kredita kažu pravna sigurnost ne samo za njih, nego i građane, pa planiraju i dalje da učestvuju u sličnim projektima. 10 godina nije bilo specijalizacija, a onda je Ministarstvo zdravlja pre 2 godine ponovo počelo da ih odobrava. Oni kojima je odobrena specijalizacija na posao će se javiti tek 2020. Šta će biti dotle? Kada je na vratima ambulante u Rušnju osvanulo obaveštenje da će jedini dečiji lekar biti premešten u Sremčicu i da će decu samo 2 puta nedeljno pregledati pedijatar, a ostalim danima specijalizant, Zvezdana Ivanović, majka 11-godišnje devojčice sa posebnim potrebama, ozbiljno se zabrinula. Kaže, Vasilija se jedva navikla i na doktorku Sanju Antić, čiji je pacijent već 5 godina. Svaki put da neko nov dolazi i da svaki put prolazi traumu, poverenja, upoznavanja, da li će prihvatiti, neće prihvatiti, meni lično to nije nije mi prihvatljivo. Irena Tešović ima 2 dece, od 1 i 4 godine. Starija ćerka je asmatičar i tokom zime često mora lekaru. Irena se sada pita kod koga. Ja skoro svaki drugi, svaki treći dan idem na kontrole kod doktorke jer ima problema sa disanjem, sa disanim putevima. Tako da meni bi trebao pedijatar na raspolaganju svakodnevno, znači da ima bar u jednoj smeni. Na dečijem odeljenju ambulante u Rušnju 728 kartona, u Sremčici skoro 4.500, u obe samo po jedan pedijatar u jednoj smeni. Doduše, u Sremčici decu školskog uzrasta pregledaju specijalizanti popodne. Povlači se iz Rušnja stalni pedijatar koji od 2012. godine radi sa našom decom da bi Sremčica imala 2, a mi prosto ostajemo bez jednog. Šta je prethodilo takvoj odluci? Prethodilo je nesrazmerno veći broj predškolske dece u Sremčici, znači koji iznosi negde oko 1505 u odnosu na 128 i nešto manje od 20 beba u Rušnju. Znači ta velika nesrazmera je dovela do toga da smo mislili da doktorku specijalistu pedijatri iz Rušnja prebacimo u Sremčicu. To smo mislili da rešimo tako što bi 2 dana nedeljno u Rušnju dolazio specijalista pedijatrije, a da ostale dane radi ovaj lekar koji je doktor medicine. U svim beogradskim domovima zdravlja nedostaju lekari i specijalisti. Prvi na listi upravo su pedijatri, pa internisti, otorinolaringolozi, ginekolozi, očni lekari. Specijalizacije su odobrene, ali traju 4 godine. Prva generacija zvanja će dobiti sledeće godine. U domu zdravlja Čukarica novi pedijatar stiže u januaru 2019. Zahtev roditelja u Rušnju je prihvaćen. Doktorka Sanja ipak ostaje. Tako je rešen bar jedan problem. Vera Dražić, sekretar Sekretarijata za zdravstvo, gošća Beogradske hronike. Dobroveče. Veče. Vi ste znali za ovaj problem. Jesam. Verujem da nije, i znam ja, da nije jedini u Beogradu. E sad, jedan smo problem rešili, uslovno rečeno. Sanja, doktorka, će da ostane u Rušnju.
ljudi su se s pravom negde osetili ugroženo, govorimo sada pre svega o roditeljima čija su deca bolesna. Ali sad, šta ćemo sa Sremčicom? Tamo je 4.500 kartona. Može li jedan lekar koji u ovom trenutku ostao u Sremčici da kvalitetno obavlja svoj posao na toliki broj kartona? Vidite, vi ste možda pogrešno rekli da će se prvi lekari sa specijalizacije vratiti 2020. Mi, nažalost, od 2000. do 2012. nismo imali specijalizacije volonterske, one su bile ukinute, a i domovi zdravlja nisu dobijali specijalizacije od ministarstva. Tek 2012. profesor Slavica Đukić-Dejanović, kad je došla na mesto ministra, uvela i vratila volonterske specijalizacije. Dobro, to znamo. Tada su prve krenule. Tako je. Docent doktor Lončar je nastavio. Ja moram da vam kažem da za zadnje nepune 3 godine odobreno je više od 4.000 specijalizacija. Da, to je tačno. Jeste. I znači mi moramo da sačekamo da oni završe specijalizaciju, prve dolaze sada početkom 2018. godine. Mi se tu potpuno slažemo. Činjenice. I to je potpuno u redu. Dakle, mi već znamo ceo ovaj problem. Toliko puta smo o tome pričali, a i osetili na svojoj koži. Jasno nam je da problem nije od juče i preključe i znamo da za jednog dobrog lekara i specijalistu je malo jedna godina i znamo koliko traju te. Tako je, 5 godina. Sve nam je to jasno. Ali šta ćemo do tada? Jer ako sada imamo situaciju, mi smo ovde, evo sad ću da vam kažem još nešto. Mi smo sproveli jednu anketu i domovi zdravlja su bili jako ljubazni. Poslali su nam podatke koje smo od njih na neki način tražili. I ovako, dakle, nema doma zdravlja koji radi u punom sastavu, to smo shvatili. Čini se da je najveći problem u Starom gradu. Tamo ima 77 lekara, 7 nema specijalizaciju, ali prosek njihovih godina je 62. Pa nisu ni tražili specijalizaciju, jer naravno, mislim, oni su veseljeli za penziju. U Zgradu je rečeno, sledeće godine u penziju im odlazi 7 specijalista. Dakle, odlazi u penziju. Nisu raspisivali specijalizaciju, jer su ljudi već u tim godinama da stižu do penzije ako uđu u tu priču, a sa druge strane odlaze im lekari u penziju. Šta će biti dotle? Jasno je da će ovi ljudi završiti, mladi lekari završit će od 2019. 2020. negde čak i 2018. Yes. Negde, ali vrlo redko. Vrlo redko sledeće godine. Dakle, imamo sad situaciju da u gotovo svim domovima zdravlja u Beogradu imamo nedostatak svake vrste lekara specijalista. A dobit ćemo ih na radnom mestu tek 2019. ili 2020. Šta ćemo dotle? Pa vidite, sa decom do 7 godina, znači u zdravstvenim stanicama i u ambulantama, mogu da rade po zakonu i uvek su radili. Znači, ili pedijatar, ili lekar opšte medicine. Jo, izvinjavate, do 7 godina samo pedijatar. Samo pedijatar. A za decu koje su školskog uzrasta, to mogu da rade, zakonodavac je tako propisao i uvek je tako bilo, mogu da rade i lekari opšte medicine. Je li imamo dovoljno lekara opšte medicine da bi mogli da preuzmu i tu vrstu posla? Da vam kažem, Republička komisija Ministarstva zdravlja stalno odobrava da se zaposle novi lekari. Imamo i to da smo zaista grad otvorio je toliko novih zdravstvenih stanica ove godine. Iduće godine planiraju 4 velike zdravstvene stanice i stalno se primaju novi lekari. Ali, znate, i postoji zakon da taj neko ko je počeo da radi, on treba 2 godine da provede u struci da bi mogao da krene sa specijalizacijom. To je ono što smo, eto, napravili problem tih nekih 2000. godine i sada imamo posledice. Što se tiče Sremčice, zakonodavac je jasan. Nedostaje pedijatar. Znači, na 850 dece predškolskog uzrasta dolazi jedan pedijatar. I ovaj Rušanj ima pravo, s obzirom da imaju tu negde oko 700 dece, zajedno, znači predškolskog i školskog uzrasta, ima pravo da ima jednog pedijatra. Je li moguće i da li se to radilo da čak, ostalo kako se to rešenje pokazalo u praksi, što umjesto pedijatara, lekara, specijalista, rade specijalizanti? Jer rade specijalizanti umjesto lekara, specijalista? U pojedinim domovima zdravlja rade, ali rade sa školskom decom. Samo sa školskom decom. Da, zato što to može da bude, kažem, i lekar opšte medicine. Opšte medicine. Jeste, sa školskom decom. A to je lekar zapravo koji nije upisao specijalizaciju, to je lekar koji završi osnovne studije. Jeste, može da radi sa školskom decom, starijem od 7 godina. Ne može sa predškolskom. I kako se pokazalo to u praksi? Pa, pokazalo se dosta dobro. Vi znate da 70. i 80. godina, ja mislim možda čak i početak 90. je bila slična situacija. Mi smo imali puno lekara koji su radili sa kursem iz socijalne pedijatrije.
koji je trajao 3 meseca. I radili su upravo sa decom školskog. Dakle, roditelji nemaju razloga da brinu o tome da ko se brine o njihovom zdravlju. Moram da vas pitam i ovo. Baravi oftalmolog, govorimo o našem istraživanju. Fali oftalmolog, otorinolaringolog, pedijatri, naravno nedostaju svima. Tamo u zdravstvenim stanicama, govorimo Barajevo, po naseljima, dakle sada govorimo o velikim opštinama, među kojima su i Palilula, Zvezdara, Barajevo, pripada prosto toj grupi. Dakle, lekari rade negde samo prepodne, negde utorkom i petkom. Dakle, tako je sa svim domovima zdravlja u prigradskim opštinama. U Velikom Mokrom Lugu pedijatar radi 3 puta nedeljno i to samo prepodne. Jer vi vidite još neko rešenje u ovoj situaciji koja jeste takva kakva jeste i koja, ponavljam, ne datira od juče. Dakle, postoji li još kakva organizacija posla da bi sad u ovom trenutku svi ljudi, odnosno sva deca pre svega, ali i svi ostali, mogli da budu zbrinuti? O tome pričam. Ja vam kažem, svi pacijenti su zbrinuti. Centralni dom zdravlja, znači svaka od 17 beogradskih opština, ima sve specijaliste. Znači, svi mogu da dođu i sada kad je uključeno u program IZIS, ukoliko pacijent sa Palilula ne može da dođe do očnog lekara na Paliluli, on, ukoliko ima slobodan termin, može da mu se zakaže na Zvezdari, recimo. Znači, centralni domovi zdravlja na svakoj opštini imaju specijalnosti. Upravo zbog toga da ne bi prigradske opštine, u stvari ambulante i zdravstvene stanice koje u stvari te specijaliste ne bi ni trebali da ima. Mi smo se malo razmazili, pa imamo nama, recimo, evo kad ste spomenuli Palilulu, u svaku ambulantu skoro na Paliluli, bar jednom nedeljno ide lekar internista, ide ultrazvuk, radi, ide kardiolog. Znate, vi svuda i u svetu imate centralnu dom zdravlja gde se obavljaju ili čak se pregledi, recimo, u Engleskoj rade samo u bolnicama. Dobro, znate šta, ali Engleska je... Jeste, ali nisu naši domovi zdravlja, u stvari zdravstvene stanice i ambulante, udaljene su 2-3 stanice od centralnog doma zdravlja. Čak i kad je tako, a tako je, često, uprkos tome što imamo i ambulante i što tamo postoje lekari, naravno nema ih dovoljno, ako sada u ovom trenutku kažemo da, postoji centralni dom zdravlja, da, postoji, ali i centralni dom zdravlja je već opterećen ogromnim brojem pacijenata na već lekare koji postoje. Pa kad vi stavite tu računicu, ako tih, ne znam, 100 ljudi krene iz neke obodne opštine u centralni dom zdravlja, on mora da čeka, jer taj centralni dom zdravlja ima to što ima. Nema više od onoga što ima. Što znači, kako da vam kažem, imamo više pacijenata nego dana, ako mogu da budem plastična. Postoji li bilo kakvo rešenje u ovom trenutku, osim od ovoga što mi sada već imamo? Postoji li bilo kakvo rešenje ili je to jednostavno tako, pa se mora čekati do 2019. godine? Ne mora se čekati do 2019. Ja opet vama kažem, postoji u domu zdravlja na svakoj opštini svaki specijalizant, a od kad je uveden IZIS program, on može da ode da odradi specijalistički pregled očnog lekara, orolo ili bilo kog drugog specijaliste na nekoj opštini koja mu je blizu, isto kao kad bi išao ranije u klinički centar. Jesmo mi to organizovali? Je li to kad dođemo, je li to organizovano? Jeste, to lekari u domu zdravlja automatski u kompjuteru vide, u ovom našem domu zdravlja, nema termina, naš lekar je zauzet, ali recimo ima termina u tom i tom domu zdravlja i to funkcioniše. Koliko može pacijenata da ima jedan lekar po pravilniku? U toku dana ili kartona. Koliko kartona? Pa da vam kažem, ako je predškolski uzrast dece 850, školski uzrast 1500, za odrasle 1600. Medicinske sestre, imamo li bar toga dovoljno, a znamo da nam odlaze svaki dan? Za sada se na medicinske sestre, bar od direktori domova zdravlja, ne žele. Ne dobijamo nikakve ni pritužbe, njih ima. I ima ih i na birovu, pa ako se raspiše konkurs, to se uglavnom popuni. Problem je što, evo da uzmemo dom zdravlja Zemun. 2 puta raspisuju zadnjih pola godine konkurs za pedijatra, nijedan se ne javi. Raspisuju konkurs za ginekologa, ne javi se. Znači, to je nešto što mi u ovom momentu ne možemo da popunimo. Znači, pored sve dobre volje i grada i Ministarstva zdravlja i Republičke komisije Ministarstva zdravlja da odobri kadar, mi ne možemo stvoriti specijalistu tamo gde nema. A svi hitni slučajevi, da vam kažem, u svakom domu zdravlja imaju prioritet i samo za hitne slučajeve uvek radi lekar i prima. I za decu, i za odrasle, i za ginekologiju. Da li će domovi zdravlja postati delovi bolnice, da ili ne? Strategija, zakon nov, da ili ne?
nisam čula deo bolnice, ali to još uvek je u nacrtu. Da li će preći na ovu nadležnost Republike ili će ostati u nadležnosti grada, još uvek se ne zna, zato što ima mišljenje za i protiv. Ja sam za da ostanu nadležnosti grada, ali mislim da lokalna zajednica bolje može da prepozna potrebe svog stanovništva. Hvala vam puno, velika tema. Pričat ćemo, sigurna sam, i u buduće na ovu temu. Verujem da ćemo jedni drugima više pomoći ako budemo više i, kako da kažem, češće govorili na ovu temu. Možda nađemo zajednička rešenja. I građani znaju ono što im fali, pa i kad se čuju, kako da vam kažem, nekako bude svima jednostavnije. Oni valjda najbolje znaju gde su njihovi problemi. Hvala vam još jednom što ste došli u emisiju. Hvala i vama. Alarmantno je u prvom trenutku zazvučala vest da je keks proizveden u Srbiji u Hrvatskoj povučen sa tržišta. Ispostavilo se da se iz teške reči akrilamid, evo ga, akrilamid, zapravo krije činjenica da je keks zagoreo. Da li politika podgreva strasti ili su prepečeni proizvodi zaista opasni po zdravlje? Nakon što je Hrvatska sanitarna inspekcija zabranila uvoz dve isporuke krekera i integralnog keksa sa marelicom iz Srbije zbog viška akrilamida, poljoprivredna inspekcija je kontrolisala proizvodni pogon i naložila da se smanji temperatura pečenja. Nepoželjna temperatura je iznad 120 stepeni, a najviše akrilamida stvara se na 180 stepeni. Veće količine ovog štetnog jedinjenja mogu se pojaviti i ako u proizvodu ima više fruktoze. U odgovoru poljoprivredne inspekcije navodi se da je u drugoj kontroli ustanovljeno da su nedostaci u proizvodnji otklonjeni i da keks sadrži propisane količine akrilamida. Prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji akrilamid se smatra potencijalno kancerogenim jedinjenjem za čoveka i dokazano kancerogenim jedinjenjem za animalne organizme. Evropska komisija nije uredbom ograničila količinu akrilamida, ali je Evropska agencija za bezbednost hrane preporučila da ga u hrani bude manje. Za takve supstance kao što je akrilamid se obično određuju granice izloženosti čoveka toj supstanci. Svetska zdravstvena organizacija procenjuje da dnevno unosimo od 0,3 do 0,8 mikrograma akrilamida po kilogramu telesne težine, a štetne količine su 1000 puta veće. Akrilamid se nalazi nalazi se u kafi, pekarskim proizvodima, konditorskim proizvodima, u duvanskom dimu, u ovim proizvodima koji se prže u dubokom ulju. Proizvođači bi pre svega trebalo da smanje temperaturu pečenja, a država da poveća inspekcijski nadzor. Zbog pucanja vodovodne cevi u ulici Cara Nikolaja II. Od ranog jutra izmenjene su trase trolejbuskih linija 19, 21, 22 i 29 i autobusa na liniji 83. Kvar je otklonjen, kažu, iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije, a na stare trase trolejbusi će se vratiti tokom večeri, slede Beogradske vesti. Paliluska pijaca biće završena za godinu i po dana. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali, koji je obišao radove, rekao je da će ovo biti najmodernija pijaca u ovom delu Evrope, a uređene će biti i fasade okolnih zgrada. Prema planu sledi obnova pijace na Senjaku. Na Kalenić pijaci završena je prva faza rekonstrukcije. Kalenić pijaca postaje ono što treba da bude, moderna tržnica 21. veka, rekao je gradski menadžer Goran Vesić. Do kraja godine biće završen urbanistički projekat ove pijace kako bi počela druga faza obnove. U trećoj fazi biće rekonstruisan ceo plato i uređene podzemne garaže. Predstava Florentinski šešir pozorišta Boško Buha u režiji Darijana Mihajlovića biće premijerno izvedena u subotu na sceni Ustanove kulture Vuk Karadžić. Već smo sve naučili. Naučili smo da Boško Buha jeste na ovoj sceni, a Lena Bogdanović i Uroš Jovčić su gosti Beogradske hronike. Dobrodošli. Bolje vas našli, dobro večer. Mi smo prava sa probe, generalno. Pa onda ću da vas pustim. Onda ću da vas pustim da mi izričete vaše utiske, kako će sve to izgledati. Ali ovako, reč je o vodvilju,
Je li tako? Tako je. Tako je. Jean Labiche pre 150 godina, 851. je bila premijera u Parizu. Igra se širom sveta, igra se i danas. U jako mnogo pozorišta postoji filmska verzija, René Clair iz 28. godine, francuska verzija sa čuvenim komičarem Fernandelom. A Beograd nije ovu predstavu imao prilike da gleda od 90. godina, dakle poslednja režija Ljubomira Mucija Draškića. Njegov džak, Darren Mihajlović, posvećuje njemu svoju režiju i radio sa nama. Pa je to sada, kako da kažem, dvostruka trema? Ili ste rasterećeni prosto? Pa dvostruka, petostruka, šestostruka, sad zavisi opet kada niste u svojoj kući, na sceni koja je vama draga, opet je malo drugačiji, ali dobro, što kažu, borimo se, nadam se da će nam što pre završiti Buhu pa da se tamo vratimo da igramo. Mislim da je Vodvilj kao predstava kada se radi jako pogodna za igranje, za glumca, pogotovo za Buhu, pošto mi volimo tako malo da se veselimo, pa malo i da šmirnemo, samo da bude komedija. E da, ali jeste, Vodvilj je tam kakav jeste, no ovo je posebna jedna, kako da kažem, tema, nikada zastarela, uvek je to, kako bih rekla, sama situacija između ovih i onih, aristokratije, seljaka. Aristokratije, ljudi sa sela, građanske klase, a sve zapravo i počne od jednog šešira, dakle od jedne, za časa da pomislimo da je benigna situacija, na kraju se ispostavi da uopšte nije, jer ta situacija nestalog šešira vuče niz drugih situacija i jedna stiže drugu, jedna sledeću, na kraju se sve to završi u jednom ludom ritmu, nećemo sad otkrivati kako, ali u tome čar Vodvilja, pošto jedna komična situacija ide druga, treća, četvrta, jedan lik, drugi, treći, zaista mnoštvo i galerija. Interesantno je da se šeširu, kako ste i sami rekli, koji se igra u celom svetu, smejemo sebi i drugima na isti način. Kao da je i tekst i, naravno, ono što tolike vekove preživi, ima razloga zašto tolike vekove preživi. Više od veka i po, i dalje smešno, i dalje fantastično napisano, i dalje nama glumcima pruža mogućnost da se razigramo i nama, i reditelju, i saradnicima, na planu kostima, scenografije, koreografije, da pomenemo samo da ima nekih 18 numera, što pevačkih, igračkih. Saša Lokner napisao divnu muziku. E, pa to je divno. Pevamo uživo. Tako je. Da, pevate uživo. Pevamo uživo, što eto, do sad ja nisam radio. Obično sve što imam snimi se u studiju. Bude neko prepevavanje preko toga, ali ovo je sad live, nema falša, nema boli me grlo, nema. Znači, gruvaju live muzičari na sceni. Mi pevamo samo za publiku. Ove neki imaju bubice, neki imaju mikrofone, da bi se to bolje čulo. Ali mi je jako drago da, eto, mi smo 3 meseca radili na ovom tekstu, na ovom projektu. Mi smo imali koreografske probe, imali smo glumačke probe, pa smo imali sada pevačke probe. Tako da nekako se sve... Pa probe sa orkestrom, tako je. I eto i prvi put i u Buhi da ćemo imati orkestar, ako mogu tako da kažem, na sceni. Tako da 2 muzičara sa nama će biti na sceni koji će nam live svirati te numere koje ćemo mi da pevamo. A to su Luka Lopičić i Nikola Tavić. Takođe u predstavi ima preko, ja mislim, 20 i nešto glumaca. Takođe se pojavljuju i studenti i sa Akademije umetnosti i sa Fakulteta dramskih umetnosti, kao i deca, pošto prosto kad je svadba mora da se povedu deca, ne mogu samo stvari da idu. Tako, imamo i decu naših kolega koje sad neki već... Vidim da ste puni energije. To je što traje adrenalin. Vidim da ste stigli s probe. Tačno se vidi da ste stigli, da još jednom podsjetimo, predstava je... Premijera je, da imamo 2 premijere. E, tako je, da kažemo to. Dakle, ravnopravne 2 premijere, 9. i 10. decembar u 20 časova i imamo 2 reprize u ovom mesecu, to je 13. i 17. u 20 časova. Odlično. Moramo, nažalost, da kažemo da za premijere više nema odavno, ali eto, tu su 2 reprize. Pa posle ovog adrenalina večeras u Hronici neće izgleda biti vrlo brzo ni za ove 2 reprize. Tako je. Vidim da držiš to, sve si nam pokazao, sve je tu. Da se zna, da se vidi, molim lepo. Mnogo mi je drago što ste došli, što smo brzo pričali, igra se fudbal u 19 sati. Ima puno zvezdaša u našoj. Jel' tako? Ima i Partizanovaca. U 19 počinje Partizan. Već vidim da su svi spremni u niskom startu. Hvala još jednom i neke sa srećem. Hvala vam. A vas da podsjetimo još jednom. Nešto pre 17 sati dogodila su se 2 lančana sudara. Jedan kod sajma, jedan na autoputu kod aerodroma. Tamo su se sudarala 6 automobila i na sreću nema povređenih. Kod sajma je u sudaru učestvovalo 5 vozila. Takođe, kako
kako saznajemo, lakše su povređene dve osobe. Vozila se kreću usporeno, to je poslednja informacija, i malo različita od one na početku kada je bilo i zastoja. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGDTV1. Večeras navijamo za Partizan, ali nekako smo to obezbedili. Morat ćemo više za Zvezdu da i to zbrinemo, a onda se vidimo i sutra uveče da pričamo o svemu. Hvala lepo što ste bili s nama.